ona jeste spomenik kulture i tu je nadležnost Zavoda za zaštitu spomenika kulture, što je, da kažem, neću da kažem otežalo projektovanje, već ga je usložilo, međutim, projektovanje je završeno, mislim da je predmet i predračun radova tu na 2 miliona eura. Ono što je veoma važno, bit će rekonstruisana zgrada, bit će rekonstruisana sokolana, bit će rekonstruisan popularni autobus za one učenike koji su bili učenici, za one ljudi koji su bili učenici Pirotske gimnazije znaju koji je to objekat, i bit će uređeno ove dvorište, znači kompletna rekonstrukcija. Za mene to ima poseban značaj zato što sam i bio radnik, nastavnik u gimnaziji i bio sam u toj školi i zaista po meni je to možda i najlepša zgrada koju mi u Pirotu imamo, meni svakako jedna od najdražih. I tu je čak i ugovor bio potpisan, međutim okolnosti oko korone koje su se desile, jednostavno su odložile na neko vreme tu rekonstrukciju. Ja se zaista nadam da će saradnja sa vladom Republike Srbije biti nesmetana kao što je bila i do sada i da će se sa tim ponovo krenuti. Ono što će da bude neki izazov, da kažemo, kada radovi budu krenule, gimnazija će morati da obavlja svoju obrazovnu delatnost verovatno u nekim drugim školama, bit će tu raznih rasporeda. Kada na to dodamo i situaciju oko COVID-a, sada koja dodatno komplikuje raspored u svim školama u obrazovnom procesu, znamo da ćemo pred nama imati podosta interesantan izazov, ali izazovi su tu da se prevazilaze i zaista se nadam da ćemo u sledećoj godini imati podosta posla oko gimnazija, da će se sve celokupna ta situacija završiti uređenim spomenikom kulture koji je stavljen u funkciju obrazovanja mladih. Da li to znači da je sada u ovom trenutku i nezahvalno govoriti o tome kada će početi radovi? Nije zahvalno, zato što jednostavno svedoci ste situacije, nije to priča samo sa gimnazijom, to je slučaj sa raznim drugim objektima i u Pirotu i u drugim delovima Srbije. Kako se bude razvijala situacija oko COVID-a, tako će se razvijati situacije i oko drugih životnih stvari, ne samo oko infrastrukture, već i oko svega ostalog na šta je COVID uticao.